čujemo, čujemo se. Zdravo Ivana, pre svega, znam da si veliki fan Bate i njegovog rada. Kaži mi, verovatno si ovde večeras došla jer i sama nosiš njegove modele. Znaš kako, ja privatno baš nosim i mnogo volim njegove modele i stvarno sam i onako za svaku priliku. Večeras nisam obukla Batu, ali verujem mi da sam došla na reviju da verovatno kupim sve što je večeras spremio za svoje, naravno, fanove i divne ljude koji su ovde večeras sa svima nama. Tako da nekako verujem mi da se ja uvek prvo javim posle revije, zato što ja uvek rezervišem komade koje mi se sviđaju. Tako da ću ja to odmah sa piste da uzmem, da. Evo, moram da kažem, zadnji put kad smo razgovarali, rekao si da puno radiš, da si u studiju i da svašta nešto se dešava. Kad možemo da očekujemo ono, bum? Znaš kako, pravi boom, nadam se, tokom sledeće godine, tako sam ja planirala, ali vidjet ćemo. Iskreno, ja nisam neko ko mnogo voli da priča, nekako volim da više radim u tajnosti i da, eto, moja publika to onako doživi na pravi način kako sam ja zamislila. Verujem mi, postoji mnogo projekata na kojima radim i dosta novih projekata koji bi trebalo da sledeće godine se prosto... da ja to predstavim publici, ali na onakav način kakav ja želim. Ne želim ništa da silim, ne želim ništa da izbacujem pošto poto, ali eto ono što mogu da kažem je da mi jedan duet izlazi jako ubrzo, kroz mesečak dana, tako da eto, čućete to. Jako sam srećena zbog te saradnje. Moram da kažem, videli smo te na Teodorinoj promociji, videli smo koliko si stvarno bila ushićena zbog nje. Kaži mi, kako ti se dopadaju njene nove pesme? Jesam, veruj mi da jesam i to se meni često dešava, zato što sam ja nekako od onih osoba koje znaju da se radi u tuđem uspehu. Iskreno ja želim svu sreću i meni je stvarno posebno bilo drago jer je ona stalno delila koliko je ljubavi uložila u taj album i nekako sam prepoznala tu sebe i tu svoju, moju borbu od samog početka, od svakih tih mojih koraka kad sam ja uplovila u sve ovo prvi put, tako da mi je stvarno puno srce kad vidim da je neko toliko srećan. I ja sam bila uzbuđena i eto, vi ste to videli, ja ne znam da sakrijem sreću, da. Bilo je stvarno emotivno. Evo, moram da te pitam, dosta te provlače u medijima zadnje vreme zbog izjava nekih tvojih koleginica vezano za neke afere. Kako reaguješ na to? Kako se braniš od toga? Ali ja nemam od čega da se branim. Veruj mi, mene stalno pitaju da li imaš nešto da izjaviš za ovu koleginicu, onu koleginicu. Mene apsolutno to ne interesuje. Moj fokus je stvarno na novim pesmama i na novim projektima i stvarno me ne zanima. Ako nekome treba popularnost zbog nove pesme, zbog novog albuma, da se nešto tu piše, slobodno neka pričaju, ali ja stvarno nemam šta da kažem na tu temu. Prosto nisam iz tog nekog... A neću reći sveta, ali mene to ne zanima. Hvala ti puno, Ivana, i puštamo te da uzimu. Hvala, ljubim vas.